Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski sa saradnicima obišla je arheološko nalazište Medijana, gde je ekskluzivno novinarima predstavljena nova rekonstruisana zgrada muzeja. Očekivanja grada su da do kraja godine nalazište Medijana bude otvoreno, a sigurno u 2023. će biti kompletno dostupno javnosti. Biće sigurno otvoreno do kraja godine, da, kada ne kažem sigurno jer je direktor rekao, ali ukoliko ne bude nepredviđenih okolnosti, ja se nadam da neće biti, ali cele naredne godine imat ćemo turiste otvoreno za javnost, za domaće i strane turiste, za naše građane, za naše mališane, za osnovne i srednje škole. Svi željno iščekuju da se otvori Medijana, da mogu od vodiča da čuju priču o Medijani, da pogledaju sve mozaike, da uđu u zgradu muzeja, tako da ja mislim da smo zaista zadovoljni mi kao grad, ali i građani što smo skoro priveli sve ove projekte pri kraju za otvaranje i što ćemo nastaviti puno toga da radimo u narednim godinama. Ja, što se mene tiče lično, a i kao član veće i član tima gospođe Dragane Sotirovski, ja sam prezadovoljna onim što smo uradili u prethodne dve godine, a zahvaljujući Kancelariji za lokalni i ekonomski razvoj uradili smo mnogo. Predstoji realizacija projekta turističke prezentacije Medijane, čime će se stvoriti uslovi za otvaranje lokaliteta za turiste. Pre toga i u toku, da kažemo, 2018. godine prethodila je izrada urbanističke dokumentacije, pre svega urbanističkog projekta, ozbiljnih arheoloških istraživanja, ozbiljne geofizike koja je rađena ovde, izrade tehničke dokumentacije, dobijanje svih dozvola, a podsjetit ću vas da je ovo lokalitet od izuzetnog značaja i svi papiri formalni moraju da se dobiju iz Republike i resornog ministarstva, što iziskuje zaista, znamo svi, dosta vremena. Tako da je zaista obiman posao prethodio da bi uopšte došli u mogućnost da izvodimo neke radove. Danas smo svedoci da smo završili zaista, možemo svi biti zadovoljni na novoj zgradi muzeja, na novoj staroj zgradi muzeja, koja je sad u rangu sa svim evropskim lokalitetima ovog tipa. Tako da ja zaista verujem da dolazimo do kraja, mada ne bih rekla ni kraj, ali imamo velike ambicije i velike planove i radimo još neke projekte koji treba da unaprede infrastrukturu arheološkog nalazišta Medijana i da on bude, da ovaj lokalitet bude dostojan imperatora, odnosno Konstantina Velikog koji ga je izgradio. Naredni projekat odnosit će se na izgradnju arheološkog centra, što će doprineti da Medijana postane jedan vidljiv i impozantan lokalitet. Medijana je jedinstveno arheološko nalazište između Niša i Niške banje sa izuzetkom dva kratka perioda tokom 2013. i 2018. nedostupna je za posetioce punih 9 godina.